sam Dana, Arsina prijateljica. Ali ste se vi naponavljali? Je li Arse kod kuće? Nije. A njegova majka? Ne bih tek tako da ostavljam poklon i da odem. Ne, dođite neki drugi put. Je sve u redu? A što ne bi bilo? Donela je Arsina poklon pohore tigrice. Čekaj, ko još detetu donosi za rođendan pohore tigrice? Neverovatno. A ti misliš da imam poslu kevu? Pa čisto sve. Sine, šta ti je to, sin? Šedi tu. Tara, brzo! Gde si to zaradio, sine? Neki on jednom nešto zaradi. A lepo sam videla u šolji da će mu oko biti crno. A meni što si vidjela posao, pa nikom ništa. Ne, molim te, idi tamo donesi hitnu pomoć, brati. Danas je ovde sa nama i budući naslednik kompanije. Arso, ali ima instinkt pravog lovca, a to je nasledio od dede. A stvarno sad bešale mnogo je fin i skroman. Boga mi, kad sam videla u kakvom luksuzu živi... Šta si videla? Ima vilu od 3 ara na Bežaniji. Stari ili novi deo? A zašto si ti išla kod njega? To te pita. Onako. Boje, mnogo sam ponosna. Bravo, čale, pokido si. Pa jednog dana kad preuzmeš firmu, bit ćemo opasan tim. Da, ako je preuzmem. Čuti, nemoj da te deda čuje. Mislim, 9 godina. Da vidi kako si frizuru imao. Nemoj da ga slušaš, imao si divnu frizuru. Ma daj. Znaš koliko je sati? Pa morao sam da te pozovem da se opet ne bih predomislio. Uradit ću test. Sad ja ne znam da li želim da znam. Stvarno? Ne, Hoćeš sutra? hoću, valjda. Ali se plašite? Ne. Ste vadili krv do sada? Da, baš. Gdje je Marina? Pa Marina i Arsenij su otišli na dodelu tvoje nagrade. Moje nagrade? Da. Da, na dodelu moje nagrade. Neću da radim test. Šta sad? Šta, pustit ćeš ga da ode? A šta treba da radim? Da ga vratim na silu? Pa ti si mu majka, idi po njega i dovedi ga ovdje da završimo već jednom ovo. Kad imamo malo čalabrcnom i palimo. Uostalom, koliko mogu da budu nezgodna pitanja jedne keve, ajde. Sad ćeš da vidiš. Šta vi znate o Arseniju Filipoviću? Mama, kad smo jučer gledali one stare snimke, ja sam shvatio da ste ti i tata moji pravi roditelji. Sine, stvari se neće rešiti same od sebe. Možda si ti u pravu, ali ja sad stvarno nemam snage za ovo. Zašto se odjednom moj Nikola tako brine o Arseniju kao da mu je sin? Ne ume da pije mučenik. Šta je? Ja ne verujem da si ti to uradio posle svega. Pa ništa nisam uradio. Jao, aj ne laži. Ne lažem, stvarno ti Što kažem. si zavadio krv? Kris, pa volim te, bre! Kod Vanje, odlično. Baš lepo. Da. Šta je obukla na kraju? Šta je to? Može selfie? Može.